Nije mi problem. Rekao bih vam svoje ime, prezime, mesto gde sam dočekao starost, mesto gde sam odrastao, mesto na kom se sve desilo, ali ne smem. Ne naravno zbog sebe. Odavno sam u godinama u kojima me smrt ni sutra da se desi ne bi iznenadila, već zbog svoje porodice, zbog sina i unučadi ne sme. Predstavit ću sebe, mesto i ljude, u izmišljenim, tačnije, tuđim imenima, ali sve što vam budem ispričao vezano za dešavanja, za razliku od imena ljudi, ono je istina. Istina koju sam ja doživeo. Otac, deda, komšija, kum, svi. Svi u našem selu bili su rudari. Jame su se prostirale svuda oko nas. Tihomir, moj otac, bio je, neću biti lažno skroman, ali jedan od najboljih rudara. Čovjek na koga su se svi mogli osloniti. Rudar bez greške. Te godine napunio sam okruglih 20. Pošto je deda već bio u poznim godinama, bio sam taj koji je zadužen za kuću. Tačnije, imali smo nešto zemlje. Pošto je otac radio, tada jedini od nas u rudniku, ja sam bio zadužen za radove u polju, uz pomoć brata od strica nekada, a kad-kad i majke. Lazare, sine, razmišljao sam o nečemu. Nisi više dete. Moramo se što god dogovoriti. Reci, oče, šta treba? Sabirao sam i oduzimao i na kraju došao do jednačine da je bolje da to zemlje što imamo rasprodamo. Ostavit ćemo baštu za stoku i ponešto sitno u šumi za drva, ali ostalo ćemo prodati. A ti ćeš sa mnom, ako želiš, naravno, na posao u rudnik. Misliš li, oče, da je to dobro rešenje? Nadam se da jeste. Za sada, kako stvari stoje, više ćemo doprineti ako bojica budemo radili u rudniku. Znam da je ta zemlja dugo naša, ali ti ćeš se, ako Bog da, kroz par godina ženiti, a uslove nećemo steći na ovaj način. Pričao sam i sa dedom ti, rekao je da radimo onako kako se dogovorimo. Ako ti, oče, misliš da je to bolje tako, tako ćemo i učiniti. Drago mi je što ti mene kao svog oca poštuješ i slušaš, ali vreme je da i ti počneš učestvovati u odlukama. Nemoj samo zbog mene pristati, nego ako pristaneš, neka bude ako i ti tako želiš. Uskoro ćeš biti gazda. Nisam ni ja mlađan više. Moj dobri Tihomir. Izgled mu je bio poput goštaka. Snažan čovjek, ceo život u rudniku. Krupan da pravi lad, komanje drvo, kruške. Uvijek je gledao da udovolji drugima. Sebe je stavljao na posljednje mjesto. Bio je velik čovjek, i fizički, i moralno. Najviše sam ga poštovao zbog toga kakav je čovjek, a onda jer mi je i otac. Ništa manje nije bio ni moj djedo, Stanimir. 92 pune godine, a još zna podviknuti i zapeti. Kada mu na tren bljesne snaga iz mladosti, ona vatra u očima. On je bio prznica. Koliko god smo mi njega molili da ne radi ništa, da sedi, da se pazi, nije on mira imao. Kada sečemo drva u šumi, on mora sa nama. Makar jednu granu za sobom vukao, ali mora. Čovjek koji nije znao da stane, da se preda i da kaže ne mogu. Tako da i ako mi je već otac rekao da je pričao sa njim, želeo sam i ja ipak opet se s njim posavjetovati. Djedo! O, Vukane! Hteo bih sa tobom prozboriti koju. A pričaj, dete. Otac mi reče da je već pričao sa tobom u vezi toga da prodamo ono zemlje, a da ja s njim krenem u rudnike, pa me zanima šta misliš ti o tome? Moj Tihomir! Da ti djedo kaže, ja te jametine ne volim očima vidjeti. Zato sam te zemlje i pokupovao. Da se toga manemo, ali vreme mog odlučivanja je prošlo davno. Sada je njegovo. Mogu ja s tim da se složim ili ne, da kažem šta mislim, ali da mom Tihomiru, ko gazdi, protivrečim, nikad. Ako on kaže da treba, onda treba. Ja sam odlučivao kad je trebalo. Ko ih voli, deda?
No, prosto, treba nam više novca. Treba, ali trebaju nam i glave na ramenima. Znaš da se tamo malo, malo pa desi što god. Ja u te jametine ne bi zašao ni za milione. Prokleta bila svaka jama. I ono u njoj. Vidite, moj deda, svaki pomen i razgovor o rudarstvu i jamama završavao je gotovo na isti način. Tačnije, dok sam ja još bio klinac, on je naglo prekinuo rad u jamama, iako je bio jako dobro plaćen rudar. Kako mi je otac govorio, doživjeli su nekakvu nezgodu tamo. Dosta njih nikada iz te jame nije ni izašla. Nikada nisu ni nađeni. Jeste se obrušilo na njih mnogo što šta tada, ali deda je tvrdio da se ništa nije obrušilo. Da su to kasnije svojevoljno odgovorni ljudi za rad na tom mjestu to istrušili. A da je sve one nestale ljude, kako kaže, nešto mračno odnelo sa sobom, a on o tome dugo nije želeo pričati. Nagovarao je mog oca da se toga mane. Radio svašta da ga odgovori, ali sa godinama je i omekšao. A pošto je video da na oca ne može uticati, prosto je odustao, ali se videlo da se, blago rečeno, plaši jama. Da ih u neku ruku mrzi, ne podnosi, da ne voli ni da čuje za njih. Oče, odlučio sam. Pričao sam i sa dedom. Uradit ćemo onako kako si ti predložio i sam se slažem s tim. No, nešto drugo me muči. Drago mi je da to čujem. Nego, šta te to muči? Deda. Mislim, ne deda ko deda, nego što toliko ne voli sve to? Ta nesreća, sine. Jame su crne, duboke. Osjetit ćeš tu neizvesnu borbu kada se u njih spustiš. Izgubio je tolike prijatelje dole. To je na njega ostavilo veliku traumu. Moraš ga razumeti. Razumem ja to, nego što on govori o nečemu što je odvelo ljude za sobom? Kaže i on, a i ti si mi tako pričao, da ti je govorio da ih je nešto sa sobom odvuklo. Znam. Kada si dugo u onom mraku, svašta ti kroz glavu prolazi, a on, ne znam, možda nije mogao da prihvati da im nije mogao pomoći. Možda je u toj panici muci svašta umislio, pa posle umislio i koješta. Eto, ja sam tu 30 godina. Bilo je manjih i većih nezgoda, ali tako nešto nikada. Ovu priču želim da ne dužim previše. Želim da je skratim, da priđe na dobar način suštini, ali ne znam kako. Mnogo je u najmanju ruku čudnih stvari pratilo tu priču. Ni deda ni otac nikada nisu završili tu temu. Uvijek su me ostavljali na pola, nekako nisam mogao shvatiti o čemu to govore. Koja je suština svega? Onako kako smo se prethodnih dana i mjesec, dva unazad dogovorili, tako je i bilo. Zemlju smo čekali da se proda, a ja sam sa ocem otišao na razgovor sa posao rudara. Znajući mi i dedu i oca, nije bilo pitanje hoće li me primiti. Rudarstvo je bilo nešto što smo se, tako reći, porodično bavili. Oni su se samo smeškali i govorili da je došao red i na mene. Velika većina ljudi odavde radilo je po rudnicima. Kao što rekoh, bilo je rudarsko selo. Svi su pričali o tome, znali mnogo toga o tome, kao i ja. Barem sam mislio da znam, ali jedno je čuti o nečemu, a drugo osjetiti i znati. Sećam se kada sam otišao na svoj prvi radni dan. Taj osjećaj u želucu i stomaku kada prvi put uđete u jamu. Taj mrak, ti zvuci i to da ste svi isto odgovorni. Da ne odgovaraš samo za sebe svojim postupcima, no da svojom nepažnjom možeš ugroziti desetine života oko sebe. Da je život tvoj, kao i svih tvojih kolega, gotovo uvek na koncu. Tako je i dan danas po rudnicima. Zamislite tek tada, kada nije bilo toliko dobrih mašina, odela, kaciga, svega. Rad i život rudara je rad sa srećom. Rad i kockanje sa životom. Svako jutro i svaki radni dan dolaziš i odlaziš sa neznanjem
da li ćeš se sutra vratiti kući. Kako je vreme išlo, i ja sam se polako privikavao na sve to. Ali iskreno, nikad u potpunosti nisam navikao. Jednim delom, prihvatio sam rizik tog posla i shvatio kako on funkcioniše. Prošlo je gotovo nekih godinu dana kako sam radio sa ocem u rudniku. Otkad sam počeo da radim tamo, primijetio sam da je deda nekako promijenio ponašanje prema ocu, kao da ga je krivio što sam se i ja tamo zaposlio. O, stigli ste, nego kaži ti, dedi moj Vukane, kako ti je u jametinama gde te rođeni otac odvede? Oče, možeš li bez toga? Pitao sam svog unuka, ne tebe, Tihomire. Nemojte. Dobro je, deda, šta znam. Radi se, ali se i zaradi. Zato sam i počeo, da bi stekli više. A eto, nemamo dovoljno. Gladni smo i žedni. Nemamo se ogrijati, pa ko veli moranje je, jel? Ma ne, deda, no već. Zatim nas je moj otac prekinuo. Oče, zamolit ću te da prekineš. Šta pokušavaš? Ajde, kaži mi šta. Šta se dešava sa tobom? Ti si već podobro sedeo. Nisam te mogao pameti dozvati ni mlađi kad si bio, ne sad. Pokušavam ovo dete dozvati pameti. Stavljate glave u torbe kao da drugog izbora nemate. Dokle ćeš više? Ajde, dokle? Znam, izgubio si prijatelje, razumem, ali ej, koliko je godina prošlo, nesreće se dešavaju, čoveče. Nesreće? To nije bila nikakva nesreća. Nisi ti dole bio, no ja. Ne dao vam gospod. Ne dao vam gospod Bog. Pominjao je Boga nekoliko puta sebi u bradu i prosto se sklonio od nas. Tu nevelju smo proveli kao i svaku drugu, odmarajući. Polako se pripremajući za ponedeljak i rad. Ništa nije nagoveštavalo da se nešto drugačije, čudnije desiti može. Ništa do te srede, tog dana. Po mraku se probudimo, po mraku dođemo na posao. Zakačimo malo dana. Po mraku smo na poslu i izlazimo iz jame po mraku. Onda opet zakačimo malo dana i opet u mrak. Tako u zimskom periodu, pored mraka u jami, čeka nas mrak i napolju. Na nekih 50 metara dubine prvih puta, treba vam vremena da vam se oči naviknu na takav mrak. Na osjećaj da ste pod zemljom, na vlagu, lampe, zvuke, na sve. Isto vam je bila prva, druga ili treća smena. Dole je uvek mrak. Posao je počeo kao i uvek, na isti način. Radilo se najprostije rečeno. Svi zauzeti, svi u poslu. Zvukovi pod zemljom zvuče drugačije, bar su meni drugačije zvučali, ali se i na njih kao i na sve u životu naviknete. No to veče naš rad i uobičajene zvukove prekinuo je jedan šudan, pomalo zastrašujući zvuk. Oče, čuli ti ovo? Ču, samo ne znam šta je. Okretali smo se oko sebe jedno pola minuta, kao i dosta naših kolega, onda smo nastavili. Zatim nas je kroz nekih desetak minuta prekinuo opet zvuk, ali ovaj put zvuk od jednog od naših kolega kojeg je pratio još nekakav čudan zvuk. Nas četvoro petoro krenulo je ka mestu gde se urlik čuo, zatim se začuo neko od kolega. Draga nam pade, pade ko da ga pokosi! Svi smo se skupili oko njega. Ležao je širom otvorenih očiju. Pomislio sam da mu nije pozlilo. Sagjeo sam se da ga pridignem, a kada sam ga dodirnuo, bio je ledeni, kao da kap krvi u njemu nije bilo. Nije disao, a srce mu se nije čulo. Začuo se žamor ljudi, bili su prepadnuti. Jedan od nas prosto se ugasio, zatim je isti onaj kolega ponovo progovorio. Ljudi, saberite se, možda je srce ili ko zna, ajde, dižimo ga, moramo s njim napolje. Nas par ga je pridiglo. Taman smo krenuli kada je u jami, ljudi u jami, dunuo vetar kao da smo na sred planine, a ne duboko pod zemljom. Kako i zašto ne znam, ali ostado smo u potpunom mraku. Nije svetla bilo nigde, sve se pogasilo. Sabirali smo se oko sebe tražići da upalimo neku od lampi, da što god vidimo kada se iza nas opet začuo onaj čudan zvuk. Ovaj put ga je opet pratio i urlik jednog od naših kolega. Bez svetla,
pod zemljom, u stalnom mraku, nismo imali pojma šta se zbiva, šta se čuje i šta nam je sa kolegama, šta se to dešava. Strah je polako zalazio u sve nas. Uspaničio sam se, pokušao sam da upalim lampu, treskao je, mučkao i nekako je upalila. Bila nam je jedino svetlo. Okretao sam se za njom oko sebe, a onda na nekih desetak metara ugledao istog onog kolegu koji nas je obavestio o tome da je Dragan pao i da mu je loše. Kako baš poput njega leži, leži na zemlji širom otvorenih očiju. Ljudi su počeli da paniče, da prave loše korake, da grabe ka napolju. Drugovi, drugovi, ajde smirite se, ne ponašajte se kao preplašena deca. Kako je to izustio metež, kao da se primirio, a onda taj zvuk. To što je moj život obeležilo za svagda. Kao da je dolazio iz samog pakla, kao da nam je sam rogati u susret išao. Oče, oče, šta je ovo, kakvi su ovo zvuci? Nije imao odgovora. Pošto sam lampu držao uperenu ka njemu, u njegovim očima sam video strah i neznanje. Ajde, prikupite se, moramo napolje, moramo obavestiti ljude. Zbili smo se u nekakav krug, jedni uz druge. Počeo je košmar na javi, košmar mog života. Začulo se opet to, čudno, ne znam, režanje, zatim zvuk kao da neka ogromna zver iz sredine zemlje trči ka nama. I režanje, zavijanje i vriska ljudi. Kao da je medved zašao među nas. Čulo se tupo udaranje, vrištanje, ali nekako užasno, sablasno režanje. Lampom sam pratio oko sebe koliko sam mogao. Uvideo sam da ljude oko mene nešto baca i treska od zidove jame. Kao da je neko divljeg, pobesnelog medveda najvećeg spustio među nas. Hodajući, ne znajući gde, onako unazad, sa onom lampom koja je jedva radila, zapeo sam na nešto i pao na leđa. Ispustio sam lampu i udario glavom. Dok sam dolazio sebi, pokušavajući da dođem do lampe, začuo sam ispred sebe na koji metar. Duboko, hrapavo disanje, teško. Dohvatio sam lampu, onako i dalje ležeći. Zgrabio sam je i uperio ka mjestu odakle je zvuk dolazio. A tog trena sam video... Video sam ono zbog čega mi je zaprećeno smrći, ako progovorim o tome. Ono zbog čega toliki životi nestadoše te noći u jami. Ono što mi je život nakazilo. Stvor. Stvor poput medveda, vuka, čoveka i jarca u jednom. Ogroman, dlakav, na dve noge, ali pogrbljen. Na glavi mu rogovi nekako savijeni, a glava neka, ni na čemu nalik. Iz velikih, krupnih nozdrava izbijala je para, kokod vola. Kanđe krvave, krvave do lakata, što bi rekli. Gledao je pravac u mene sa nekim očima. Njih čovjek ne može da opiše. Nisu to ni oči. To je nešto što me je moglo zgrabiti 100 puta do sada, ali nije. Samo me je posmatrao. Mlateći lampom okolo, ugledao sam krv svuda okolo i tela. Nepomična tela mojih kolega. A iza tog stvora ugledao sam obrise još nečega. To stvorenje nije bilo samo, ali strah me je paralizovao. Ne zvernjaj, beži, ustaj i beži! Oče, kreći sa mnom, moraš! Ne govorim, već naređujem, kreći, beži, kad sam rekao! Ustao sam i počeo da grabim napred, rukama, nogama, samo sam želeo da nestanem odatle. Trčao sam i mislio o tome što moj otac ne želi sa mnom. Trčao kao u bunilu. Onda, blizu kaveza za izlaženje, kad stigoh, začuo sam jeziv urlje. Eksploziju i potrese cele jame. A zatim prašina i sljedeće čega se sjećam je spuštanje kaveza, a zatim rak. Kako mi rekoše, našli su me onesvešćenog. Probudio sam se u bolnici. Na stolici kraj mene, majka, deda i doktor. Rekli su mi samo da sam dobro, da će sve biti u redu i da moram odmarati. Tog prizora iz bolnice se sjećam maglovito. Proveo sam tamo nekoliko dana. Nisam bio povređen, ali sam morao ostati nekoliko dana. A zadnji dan, dan kada sam trebao izaći, pre novinara, stigli su oni. Čovjek u nekoj uniformi i još dvojica sa njim. Ispitivali su me šta se desilo.
Kada sam im rekao, njihov odgovor i reakcija su me potpuno izbezumile. Naime, taj jedan među njima, čini mi se glavni, striktno mi je naredio da svima moram potvrditi priču da se dogodila nesreća, da je došlo do nezgode, a sve ono što sam video, nisam video. Da sam sve umislio jer sam bio u totalnom mraku, nedovoljno iskusan i uplašen, prevideo sam stvari. Zatim mi mogu slobodno reći, zapretiše, ako ne bude kao po dogovoru i ova priča ode dalje, da se mogu oprostiti i sa svojim životom kao i životom najbližih. Ostaviše nekakve banane i još nešto kraj bolničkog kreveta, a onda jedan za drugim napustiše moju bolničku sobu. To jutro napustio sam bolnicu, zdrav i prav, ali samo fizički. Psihički sam bio, prvo ne znam ni šta sam video ni doživeo, ne znam šta je to bilo, a onda slike i glas od mog oca koje su odzvanjale po mojoj glavi i ovi uštogljeni, namršteni ljudi, nepoznati. Naredne nedelje svi radnici koji živote ostaviše u jami, kao i moj otac, bejaše bez tela sahranjeni, u velikoj povorci. Svi su pričali o ogromnoj nesreći, ništa novo za rudare. To je opasan posao, kao što rekoh, takve stvari nisu, nažalost nisu ništa novo, a samo ja, samo jedan čovjek znao je istinu. Prolazili su mjeseci, patio sam od nesanice, groznice, nisam mogao jesti, nije mi se živelo. Tako ništa promijeniti nećeš, tako samo ubijaš sebe. Deda, ja ne mogu da živim sa ovim, ne mogu. Znam i osjećao sam da će se to opet desiti, samo ne znam što uvek nekome od nas. Opet? Kako misliš opet? Šta misliš da mrzim toliko jame tek tako? Jesi li me uopšte slušao kada sam ti pričao? Isto što se tebi desilo, desilo se i meni. Isto su me posjetili ti ljudi. Znam šta si video, dete milo. Sada mi je to nešto uzelo i sina, ali on nije želeo slušati. Bogu hvala, ti si mi se vratio. Šta je to dole? Šta? Kako ja to mogu znati? Znam koliko i ti. Tražio sam da nađem nekakve spise o tome, bilo šta. Ali našao sam samo bleda nagađanja o nekakvom prolazu u pakao. Samo znam da moraš nastaviti da živiš, mladci. Život je pred tobom, a tvoj otac, Milo, sam je odabrao. Ne krivi sebe. Nije to bilo lako prihvatiti. Nisam mogao tako sebi reći. Eto, to je to, idemo dalje. Razmišljao sam da o svemu tome progovorim. Nisam se ni tada ni sada plašio za sebe, ali jesam. Za svoju porodicu. Tada za majku, deku, a sada za sina i unučad. A onda sam shvatio da je ovo možda jedini način. Da jedan deo grumena sa svoje duše skinem. Da izađem i ispričam. A vi shvatite kako želite. Na vama je da mislite na ovaj ili onaj način, a ja znam da nismo sami. Znam da dole ima nečega.